Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu Pretty Brain podcasta. Danas smo tu sa Girl Talk epizodom. Danas imamo jedna sočna i lepa pitanja, tako da ostanite, gledajte i ukoliko gledate na YouTube-u, samo mala informacija da imam kao chapters, tako da možete da preskačete pitanje ukoliko vas neko ne zanima, a želite gledate dalje video. Tako da, eto, uživajte i krećemo sa pitanjima. Prvo pitanje, kada misliš da je između dvoje ljudi kraj? Ovo je jako zanimljivo pitanje jer kao generalno ne postoji neko konkretno kada je kraj. Ja ne znam šta bih rekla, nisam pametna na ovu temu. Po meni mislim da je kada jedna osoba odluči da je kraj, a kad druga odustane, tad je 100% kraj. Jer uvek postoji neko ko, mislim, možete doći zajedno kompromisno do toga da želite oboje da je to kraj, ali uvijek će biti jedan koji neće to želiti i ukoliko ovaj drugi to jako čvrsto odluči i ovaj drugi to ne nastavlja i ne pokušava opet, nego odustane i kao, ok, pomirio sam se s tim da ta druga osoba to ne želi, onda je kompletno kraj. Mislim, ovo je jako kompleksno pitanje i volila bih kad bi imala polemišem s nekim o ovome, tako da možda bi čak mogli da radimo live epizode, pa da mi pišete u komentarima, pišite mi ako vam je to možda interesantno. Šta bi poručila maloj Alex? Generalno, mala Alex, ja nekako kako odrastam, kako sazravam, kako sam u belom svetu, gledam jako ružne stvari ovog sveta koje nisam nikad verovala da postoje. Mislim, znala sam da postoje, ali nisam se nikad susrela sa tim stvarima. I sad kako sve odrastam i gledam koliko ima odvratnih ljudi, koliko ima odvratnih, koliko život nekad zna da bude okrutan, onako kao da mi se malo kvari ta moja neiskvarenost. Ja kao mala sam jako bila čista, jako sam bila, u svemu sam uvijek gledala dobro, u ljudima, u situaciji, uvijek sam se ono divila životu, a kako odrastam i kako se susrećem sa tako tim gadnim stvarima, kao da se polako zatvaram i kao da polako stavljam ono štit i da se odvajam od toga, od te male Alex koja je neiskvarena, koja živi ono u životu je rainbows and butterflies i tako to, ali i to mi se ne sviđa, jer kao da bi zaštitila sebe od neke tuge i da ne budem povređena, ja kao odaljavam se od sebe i konkretno to ne želim i zato bi poručila maloj Alex da rekla bih joj susrećeš se sa mnogo stvari, sa mnogo ljudi, sa lošim stvarima, ali nemoj nikad ti da se menjaš i ti da postaješ loša samo zbog okruženja i zbog toga što se dešava oko tebe. Zadrži tu svoju autentičnost, zadrži to što jesi, nemoj nikada da prestaneš da veruješ u dobro i u dobro u ljudima i u dobre stvari, u sve, apsolutno, već jednostavno budi ti i ne daj da te te stvari poremete. Meni je malo vruće, hoćeš malo da upališ klimu. Hoćeš ja da probam? Meni će gledam stvari bolje do tebe. Sunce! Ja moguće! I'm so glad we got this on camera! Kada mi se neki dečko svidi i vidim da se ja njemu sviđam, više mi nije interesantan. Kao da samo tražim neke koje nije lako osvojiti. Jasno mi je šta hoćeš da kažeš, ali opet moram da kažem da je to normalno i da je to jako, ima jako veze sa tim kakav je tvoj karakter. Recimo, ja sam jako slična sam kao ti, ako ne ista, gde moj karakter zahteva, ja volim takmičenje, challenge, kada je nešto tako uzbudljivo, kad mi nije sve ono na dlanu otprilike, jer volim da se potrudim, volim to, ta izazov i to uzbuđenje, to mene radi. I kao generalno kada mi je tako sve na dlanu, na tacni, nije mi interesantno. I to je isto kao zašto svi na svetu žele da kupe Birkin bag, zato što ne mogu da je imaju. I mislim, to su oni zapravo i hteli da urade i super, svaka čast, ali nebitno koliko novca imaš, nebitno koliko bla, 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 opet ne možeš da je imaš i moraš jako da se potrudiš da bi je dobio. I to je prosto to u ljudima gde, opet kažem, zavisi karakterno, ali to je neka normalna stvar. I mislim da najbolje se stvari dese spontano i zato kao ne treba ništa forsirati. Jer ti ako sad naumiš i ako ja recimo sad naumim da ja hoću da imam nekog dečka, ja ću se malo potruditi i verovatno ću 99% će se on, mislim ono, ja ću se njemu svideti i neće mi više biti interesantan, tako da gubi tu čar. Zato kada
stvari kao ne očekuješ i kada se samo, kao ni ne znaš da se muvaš s nekim, ni ne znaš da ti se sviđa i kao to samo tako nekako dođe ili proizađe iz prijateljstva ili ovo ili ono, to je već potpuno druga stvar. Jer kao meni, ja mislim da se tako, ja jedino mogu kao da mi neko bude interesant da se zaljubim kad nisam svesna da mi se sviđa. Jer čim ja budem svesna da se on meni sviđa, ja njega mogu kao lako da obrlatim i da ga dobijem, da se ne prestane mi bude interesantno. Ne znam, baš nisam ti baš lijepo odgovorila, ali samo hoću da znaš da je to normalna stvar i da te stvari kao ne treba forsirati. Naravno, treba budeš otvorena za to, treba da ideš na mjesto da upoznaš ako taj deo života želiš da da ono razvijaš i da pronađeš nekoga, ali opet ne možeš forsirati ništa. I... tu je smutić. Inače, na nekom sam detoksu. Ukoliko, evo, ja tako nekad s vremena na vreme uradim detoks vaga, ostavit ću ovdje Instagram. Ono, šaljem vam pakete dnevno. 5 dana traje i otprilike izgubite 3 kilograma, ali meni nije toliko ni do kila, nego mi je više kao da se malo očisti moj organizam. Tako da sam trenutno na njemu i zaboravila sam svoju užinu koju mi je spakovala, a to je bio ananas i badem. I onda sam morala poručiti smuti, zato što bukvalno neću preživjeti. Test. Pa mogu biti slađi malo. Koji je tvoj najveći strah? Ja imam jako čudan odnos sa strahovima. Kao ne možete me to pisati. Zato što ja od malena sam učena da kao koji god strah da imam, da suočim s njim i da se tako kao oslobađam straha. I mene tata uvek terao da se ja suočavam sa svojim strahovima i tako sam nekako navikla da kad god se nečega plašim, svesno, da se negde suočim sa tim i da dokažem sebi da to nije ništa strašno. I zbog toga nemam one, ne znam, ali opet sam baš to pričala sa mojom sestrom. Slušajte kako je zanimljivo. Recimo, neko se plaši aviona, ali taj strah od aviona zapravo podsvesno reprezentuje nešto drugo. Recimo, vi se plašite podsvesno da nemate kontrolu. I sam taj čin ulaska u avion i to da neko drugi upravlja vašim životom vama stvara kao anksioznost i napetost i osjećate se kao da se bojite aviona, a u stvari se vi ne bojite aviona, nego se bojite gubljenja kontrole. Tako da svi ti kao strahovi uglavnom imaju neko dublje značenje, jer konkretno ako niste imali loše iskustvo sa nečim, kao što je recimo letanje aviona, onda sigurno postoji nešto dublje i to je jako zanimljivo, ali ono čega se ja kao bojim, ne mogu da kažem bojim se neuspeha, zato što sam jako sigurna da se to neće desiti, ali imam te podsvesne strahove, kao logično se svi bojimo izlaska iz komfort zone, logično se svi bojimo da tugujemo, da budemo povređeni, da ostanemo sami, da ovo, da ono, ali ja obično kad imam te strahove nisam ih svesna, kao radim neke stvari po inerciji i onda te kasnije kad budem reflektovala i ovo i ono, shvatim da je to zapravo bilo iz razloga što se bojim da ne uspem ili da nisam dovoljno dobra ili da ovo ili da ono. Tako da, uglavnom je to mnogo dublje kod mene, nemam nikakve konkretne strahove, a opet kažem, iako imate, možda bolje da se zapitate kao zbog čega vi imate taj strah. Moj vam je savjet, pošto baš mi je onako, uvek kad pričam s nekim novu temu, uvek govorim kao koliko mi je... bez veze, da znate da imate neke strahove i da ih imate. I kao da im dopuštate da kontroliš ovaj život. Kao zašto bi vi limitirali sebe i kao ne išli avionom samo zbog svog straha. Suoči se sa strahom, radi na tome, nekako prebrodi ga, jer kao živeti u strahovima je meni možda i najveći strah, iskreno. Šta bi voljela da si znala ili dobila savjet od drugih pre nego što si se opekla za to nešto u svojoj koži? Ovo je jako zanimljivo pitanje, jer ja generalno se uvek opečem na svojoj koži, jer imam, ne da imam trust issues, nego kad mi neko kaže nemoj da ideš tu, udarit ćeš glavom o zid, ja budem kao, a šta ako probim zid? Kao, moram da probam, možda sam ja exception, kao, i meni su roditelji uvek za sve što su mi govorili, pogotovo još kad sam bila manja i kao retard, kao impulsivni retard, koji je naravno sve morao sam da proba da bi naučio. Mislim, najbolje učim iz iskustva, ali oni mi uvek kažu, ja kao, dobro, ipak ću ja da probam, udarim glavom u zid i tako.
ali ovaj, volela bi, zbog toga kao saveti kod mene baš i ne pale, ali kako sad sazrevam i sve, logično da učim iz iskustva drugih ljudi i ukoliko ima smisla i ako mi sve karte govore kao udarit ćeš glavu zid, ne idi tu, neću otići tu, možda ću ipak probati nešto drugo. Ali ono što bih volela da su me roditelji učili od malena, da sam kao dobila savet, jeste da slušam svoje telo. Ja u posljednje vrijeme se toliko fokusiram na to i to je toliko zanimljivo jer sam pričala s mojim life coachem o tome, bla bla bla, koliko vaše telo zapravo posjeduje znanja i koliko vaše telo zna stvari koje vi ne znate. I taj odnos sa telom i to da vi slušate svoje telo i svoju intuiciju i tako dalje je nešto što nas niko ne uči, a mislim da je važnije od bilo čega. Ja sad kad se setim svake situacije u koje, znate ono, jednostavno, kako se vi osjećate i kako, šta vam vaše telo govori u tom momentu, to uglavnom ispadne tako. Ja sam, recimo, tako imala situacija gde ne mogu da se otvorim nekome. Ili, znate onu anksioznost kad vidite nekoga? Mislite da vam se neko sviđa, u stvari imate neku anksioznost kao leptirići u stomaku, to nisu leptirići u stomaku, to je vaše telo koje je napeto. Kao kada ste sa nekom osobom ili kada ste u nekoj situaciji, bukvalno samo sastanete i osjetite šta se dešava u vašem telu. I isto tako mi je rekla moja life coach da ako recimo ne znate šta da radite, da treba da pitate telo, recimo ja sad ovdje i sad kažem ne znam da li da jedem picu ili salatu, sednem ovako i zatvorim oči i zamislim sad sebe kako jedem picu, kompletno onako, zamišljam kao da se to već dešava i slušam kako mi se telo osjeća i onda, dobro, otvorim oči, zamišljam sad sebe kako jedem salatu, taj osjećaj i sve. I tačno ćete znati po tome kako se vaše telo osjeća, šta treba da naručite. I ovo je sad najbanalniji primjer za salatu i picu, ali generalno ako treba, recimo treba da ostanete sa nekom osobom ili ne trebate, bukvalno znate da li je nešto dobro za vas, da li je loše, kao samo ta neka konekcija s telom, a to da nisam imala kao nikoga da mi kaže pre i sad se tek upoznajem s tim. A toliko puta, sad kad se osvrnem, mi je telo govorilo mnoge stvari i mnogo je više znalo, a ja ga nisam slušala, tako da eto. Nečko mi ne daje dovoljno pažnje, šta da radim? Kao, ne znam šta da ti kažem, zato što za početak, ja da se osjećam kao da u vezi, recimo hipotetički, ja sam sad u vezi i ja se osjećam kao da meni dečko ne poklanja dovoljno pažnje, prvo što bih uradila, ja sam sela s njim i pitala ga, mislim rekla bi mu, vidi, ja se trenutno ne osjećam baš najbolje zato što imam osjećaj kao da me malo ignorišeš, da ne dobijam dovoljno pažnje, volila bi kad bi mi se više posvetio ili konkretno te neke situacije koje mi smetaju, bi videla šta on ima da kaže. Ne znam sad kakav ti je dečko i da li je otvoren i da li može da razume tebe i da li pokušava te razume i poštoje, ali ono što, kako bi to trebalo negdje da izgleda, jeste da on to sasluša i ako možda to u njegovim očima nije tako, uzme to u obzir, malo razmisli o tome i ili se prilagodi ili ti da objašnjenje zašto je to možda tako. Ali ako si sad jako klingi i ako nije u normalnim granicama, ako ti kao tražiš previše pažnje, što nije kao baš u nekim, po nekim normama, onda se zapitaj zašto je to tako. Da li možda si previše svoj fokus stavila na njega i onda kad nemaš njegovu pažnju osjećaš se kao šta ja radim ovdje ili nisam kao dovoljno, ne dovoljno dobra, nego kao koja meni svrha sad, kao meni treba njegova pažnja. Ako si tako posesivna i to, onda postoji sigurno neki dublji problem oko toga na kojem treba ti da radiš. I to je to. Ponekad želim raskid sa dečkom zato što se stalno svađamo, ali opet ne bih mogla da zamislim život bez njega. Ovo je jako zanimljivo zato što nekad mislimo da moramo da zamislimo stvari da bi mogla da se desi, ali nekad samo treba da verujemo. Kada veruješ da možeš, a treba da veruješ da možeš zato što možeš, onda to lako i dođe, treba nekad prvo da poveruješ da bi mogla da zamisliš. Vidim ja da si ti na 50-50, mislim kao, nećkaš se. Mislim da negde duboko u sebi znaš da možda treba da ga ostaviš i da treba nastaviš dalje i da to nije to, ali zbog strahova i zbog toga što govoriš sebi da ne možeš da zamisliš život bez njega i zato što ne veruješ da možeš da živiš bez njega, to je ključna stvar, zbog toga ostaješ u tom odnosu. Generalno je to negdje i najveći problem jer ti moraš da poveriš prvo da ti možeš zato što možeš i treba podsjetiš sebe da si dovoljno jaka i da to govoriš sebi svaki dan, da si ti dovoljno jaka i da ti možeš
bez ikoga, da je to tako i da negde povratiš tu svoju snagu sebi i onda kad sebe onako malo ne ubediš, nego prosto podsjetiš sebe da je to tako, onda vidiš šta ćeš. Jer mislim da si sad samo okovana strahovima, ne misliš da možeš bez njega, ne znaš kako ćeš se snaći, bla bla bla, bolje ja ipak da ostanem u svojoj komfort zoni, ali kao nije mi to to. I znači ti sad s pola gasa si u toj vezi, nisi 100% zadovoljna, a možeš da budeš i treba da budeš, jer živimo jedan život, apsolutno jedan život, nećeš dobiti još jedan i zašto bi trošila svoje vreme sa 50? Živi ga punim plućima, budi uvek traži 100%, ako je 90 traži 100%, jer zašto da ne, možeš. Kako se nositi sa usamljenošću i iznenadnim gubitkom prijatelja? Nemam trenutno ni jednu drugaricu, čak ni površan odnos. Kako misliš iznenadnim gubitkom prijatelja? Mislim, kako je moguće da si imala pet i da sad odjednom nemaš ni jednog, kao nisi mi jasna malo, ali opet s druge strane, kako bi ja to na to gledala, da se sad desi da me izdalo od moje tri drugarice i da su sve tri, mislim verovatno si ono malo pretarala sa svim tim i kao kako gledaš na to situaciju, ali ja bih gledala na to kao ako su stvarno iznenadno, mislim kao nećeš više, budeš dobra s njima, nisi dobra s njima, ne želiš da ti budu u životu ili kako već, ili ona ne žele da ti njima budeš u životu. Ono, ja šta bih uradila jeste, podsjetila sebe opet, vidi, to što trenutno nemaš prijatelje ne znači da ti ne vrediš i da nisi dobar prijatelj, da nisi dobar čovjek, stvari se dešavaju, ljudi se rastaju, idu svojim putevima i to je normalna stvar. Ako mi ne odgovaraju ovi ili ako ja njima ne odgovaram, postoji neko ko će meni da odgovara i kome ću ja da odgovaram i jednostavno bi se pomirila sa činjenicom da očigledno postoji neki razlog, zato što uvijek nekako na kraju se poslože kockice i uvijek postoji neki razlog zašto si trenutno u ovom periodu baš izgubila. Možda je baš ovaj period kad ti treba se posvetiš nečemu drugom, na primjer sebi, svom poslu, svom šta god, ili treba da upoznaš tek neke nove ljude koji će zapravo da tebe guraju, da ti ideš napred, da ovo, da ono, ili prosto si jednostavno trenutno u ovom periodu života namijenjena da budeš sama sa sobom, da sama sa sobom negde naučiš tu lekciju da ne budeš usamljena iako si sama sa sobom i da prosto nekako radiš na tome. Tako da, eto. Da li je pogrešno to što mi je fizički izgled bitan kod momka, čak i onda kada je momak po većini ostalih bitnih aspekata super prilika, ali mene ne privlači njegovo telo i ne mogu zbog toga da se zaljubim. Apsolutno je u redu. Mislim, ja to skroz razumem i svako te razume, zato što generalno u odnosu mora neko seksualno da te seksualno da ti privlači, da ti bude atraktivan da bi to funkcionisalo, jer u suprotnom gde je strast, gde su varnice, ne postoji to. Ja znam isto puno dobrih prilika, ali jednostavno kad nema to, nema te privlačnosti, ne fizički izgled, je isto bitna stvar i to da li ti nekog vidiš atraktivnim ili ne. I to se nekad i ne vezuje toliko za fizički izgled, nego prosto za tu konekciju koja se stvori, ta strast. Ako toga nema, nema strasti, nema ljubavi, to je u redu, kao super prilika, nek ti bude drug, ali jednostavno ne možeš protiv sebe. Da li možeš da napraviš podcast o tome šta misle devojke muškarcima koji sa 30 nema još ozbiljnu vezu? Jedan sam od njih i zanima me šta devojke komentarišu na to. Imamo muškarca u Girl Talku, ljudi! Mislim, ja ne znam sad, ajde, devojke, vi meni pišite u komentarima, a ja ću da kažem svoje mišljenje. Ja mislim da je to u redu. Mislim, to što ti nemaš ozbiljnu vezu i devojku sa 30 godina, znači, ako si se posvetio nekim drugim stvarima, karijeri ili sebi ili kako god, kao, meni to nije kasno. Ja ne gledam to kao nešto loše. Ne mora nužno da ima ženu sa 30 godina i dvoje dece. I ono, ako si fokusiran na nešto drugo, ok, mislim, neću sigurno biti u fazonu ako vidim nekog ko mi se sviđa, ima 30 godina i nema ozbiljnu vezu, kao, mislim, to će i dalje biti dobra prilika, ne kao, što nije u redu s njim. Tako da, opusti se. Imamo jednu pohvalu, to je pratim te baš dugo i moram da priznam da sam itekako promenila svoj život na bolje. Radim mnogo više na sebi nego ikada. Ovi podcasti mi se dodatno dopada i voljela bih da nastaviš samo tako. Nadam se da nisam jedina devojka koja si pomogla da zavoli sebe i radi na sebi. Divna si. Hvala vam puno. Ja moram samo da pročitam ovo jer kao volim da čujem feedback, volim da čujem da nekome pomažem jer mi je to dodatna motivacija, pogotovo od ljudi bliskih ili ne čak ni bliski, bilo kome otprilike. Tako da ukoliko se neka desi da vam pomognem, recite mi to. Ja ne ujedam, ja nisam taj tip, ja nisam ono. Ja sam sada kraljica Kleopatra, nikom ne odgovaram, poruku uopšte nije tako, ja uvek odgovorim na poruku,
zahvalim se i mnogo mi to znači. Stvarno, kad kažem da mi znači, jako mi znači, tako da hvala vam puno na ovakvim komentarima i dodatno me motivišete da samo još više i jače radim. I posljednje pitanje, imam kompleks veliki od svoje visine jer sam 160 i često se ljudi šale na moj račun zbog toga. Ne znam da li si muško ili žensko, probably ako si muško, znamo zašto se šale, ali kao ako si žensko, jednostavno, visina nije toliko bitna. It's not that big of a deal, honestly. Kao ja sam imala kompleks što sam visoka i uvijek neko mi nešto. To je ono kao, ja imam ravnu kosu, sad baš bi volala da imam kovrža. Ja sam visoka, baš bi volala da sam niska, a niski bi baš volala da su visoki. I to uvijek kao, nikad ništa ne odgovara, bla, bla, bla. Ali jednostavno, prate, kao, ako ti je lakše u Londonu, niko iznad 170 nije, tako da... Ima, nisi jedini ili jedina, tamo tek devojke i devojke su midžeti, ali bukvalno hodajući midžeti po ulici, tako da jako puno ljudi je iste visine. I pogotovo ako si devojka, 160 nije uopšte nisko za devojku, ali da? Ne možeš ti da izabereš koliko si visok, takav si, kakav si, jebi ga, kao, ne postoji operacija za to, tako je morat ćeš da prihvatiš na ovaj ili na onaj način. I da nekako... gledaš dobre stvari toga, kao možda nosiš tikle ako si devojka ili ako si lik. Ko je dobro stvar? Prate, lik nije 160 sigurno. Si 160 lik i lik si... Možda budeš vozač Formula 1. There you go. Uvijek postoji neka dobra strana. To bi bilo to što se tiče ovog Girl Talka. Nadam se da ste uživali. Ljubim vas puno. Hvala vam na podršci. Pišite mi odgovore i feedback u komentarima. Ljubim vas i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi.